Zdravo svima. Ako želite da znate koliko je važna jedna godina, pitajte studenta koji je izgubio godinu. Ako želite da znate koliko je važan jedan mesec, pitajte trudnicu koja je prevremeno rodila bebu. Ako želite da znate koliko je važna jedna nedelja, pitajte urednika nedeljnika, čitav život mu je u nedeljama. Ako želite da znate koliko je važan jedan dan, pitajte nadničara koji dnevnicom hrani svoju porodicu, a danas ne može na posao. Ako želite da znate koliko je važan jedan sat, pitajte dvoje zaljubljenih koji se čekaju na hladnom zimskom danu. Ako želite da znate koliko je važan jedan minut, pitajte čoveka koji je za minut zakasnio na avion.